podnesu socijalni, za socijalni plan, posle izboj. Kada načinak posle izboj, socijalno posle izboj. I ja koga da čekam? Koga više da čekam? Koga? Da dojde da rušim se s bageri, da me zatrpavi mene i deca. Ja smo kažem na gradonačnika, ja ke sedu tu, ja, neka me zatrpav, neka me utepav i gotovo. Ja nemam kude da idu. Nemam kude da idu, to su sve moje stvari. Znači ja od postojano, što sam, kad ga produžuješ postojano, po 4-5 mjeseca, zimao pare na kup, si kupiv i televizor, si kupiv i grnjetu, si kupiv i komoda i sve si kupiv. Sve su moji pare. Niko, od nikoga nemam pomoć, od nikoga. Jedno drce ne su mi dali. Kupovam i drva po 4-5 kubika drva. Komšiju sam dužna 4 kubika drva. Kako da ga vratim? Nemam. Sad ga vrte u opštinu da mi pušti jednokratno. Ne me sleduvalo. Zašto? Pa ne me sleduvalo što sam zemala 3000, predobora sa 10, ja sam zemala 3000 jednokratno. I sad ne me sleduje posle 2 godine, vika pa ja za 2 godine možda i umr. I kod je da idu, na koji vrat više da čukam? Na koji vrat? Ne znam da te, ma će poludi. Čekaj bre. Ne znam, Kristina, ne znam, stvarno ne znam što vika ljudi žalne za njima. Što ke oni ostane bez mene. Ja što vika ljudi, možda otinu jutarske umu, koji ke ih ima zeme? Koji kik iz zemlje, samo bitova, niko više. Sledi, čekam odgovor. Piša fina direktorka, ne mi se javi od socijalno to. Dokade? Znači, dokade je slučaj da mi kaže do tuka. Svaćaš li me? Da mi kaže, odredem. A ne, čekamo izbori da prede. I evo ih izbori predevali. Znači, sve koji se boji za fotelja za meka stolica, a za siromaštiju, niko ne gleda. A kad treba se potpišuje, potpisa se dava, prvi dođe tu i na vrata, deli mi plakete. Prvi. I svi ti obećava. Ne se sikire, i samo, ne se sikire, prezenke, sve ke bide. Ke se reši? Ke se reši? Da, ama kad? Znači, to je golemo prašanje, kad? Kad ke mi ga dade, to je. Samo to je sakam da znam odgovor, kad ke bide ovo da se ja iselo do neki da znam, zivam jedna soba, znam moja. Sa sve deca i lebi solke, ja dužim i sve, ništa mi više na tebe. Ništa. Ja sam s moj pritisak može i u glavu da mu daj da se šlogiram i šta posla. Što posla? Što mi kao doktor, ne smeš da se ne reviraš nikako. A ja sve godine merim pritisak 180, 190. I dokade više?